Volonterski rad pojedinca nedvosmisleno nailazi na društvenu podršku i pohvalu. Ipak, mali broj ljudi odlučuje se na taj korak. Tanja Ličina završila je arhitekturu, profesionalno se bavila košarkom i slikanjem, a potom je odlučila da se posveti radu sa decom koja imaju smetnje u razvoju. Sportske aktivnosti za ovu populaciju od neprocenjivog su značaja jer osnažuju ne samo telo, već duh, um i volju svakog pojedinca. Pre 4 godine osnovala je udruženje pod nazivom Moj red i zadobila srca dece i roditelja. Pravila sam naziv na engleskom prvo, My Turn, i eto, prevela ga tako neko Moj red. Volim te nazive koje imaju neko duplo značenje, da kažem. I značenje bi bilo da svako treba da dobije šansu, na svakog treba da dođe red, i da kada damo šansu, zapravo je neverovatno šta sve svako od nas može da pokaže. A naravno i vezano i za tu neku originalnost, i mislim da bez obzira na možda neki standard, konkretno u košarci, šuta, driblinga, da je ta specifičnost ili originalnost u izvođenju istog isto jako, jako značajna, i tako sam nekako želela da skrenem pažnju na taj koncept. Možda je moje iskustvo sa ljudima s posebnim potrebama drugačije utoliko što je moj fokus, sav fokus na košarku. I zaista oni kada dođu, mene interesuje to da li imaju neko već iskustvo sa košarkaškom loptom, kako izvode šut, da li imaju, pokazuju neki talenat već. Neki od ljudi koji nikad nisu igrali basket imaju savršenu formu šuta. Ja ne znam, mislim, kako, ali to je ta naša, mi smo zemlja košarke, jel? Tako da imamo to u genima. I tako da suštinski to je neki moj pristup, zaista, kad dođe neki novi igrač. Meni je bitno da spoznam koje veštine košarkaške ima i da li možda nema ni jednu, možda prvi put se sreće sa loptom, i prosto onda odatle krećemo da apsolutno ste u pravu i na nekom individualnom nivou, iako timski. Ali zaista se trudim da vidim svakog igrača svaki trening. Vladimire, reci mi, šta tebi ovo znači, ovi treninzi i dolazci na treninge? Opuštanje, druženje sa drugarima, sa trenerom. Imali smo prilike da budemo i u kampu Bogdana Bogdanovića, koji nam pomaže i on. Tako da ovo što se dešava ovde, to je baš opuštanje i psihičko i fizičko stanje. Da li ti se dopada rad sa Tanjom? Da, vrlo. Pošto je temeljna, baš ono temeljna, u smislu da nam pomaže oko nekih stvarčica koje nisam znao, ali pošto sam ja treniram dugo, ali ko što koji znam, ne mora mi objašnjava, ali čim ona počne, ja sam već ukapirao. Što se tiče Sportskog saveza invalida, to je državno gde je on aktivan isto i postoji tu, znači odlazi na stone, imaju organizovane treninge u određenim, i to je sasvim ok, mislim funkcionalno. A da vam kažem, ovo je na nivou profesionalnog, bih rekla, jer je Tanja ipak se bavila košarkom i stvarno sa toliko entuzijazma. Oni toliko vole da dolaze ovde zbog te pozitivne energije, da sve može da se odloži, a košarka ne. Baš se dobro druži. To traje već 4 godine. Mi smo od prvog dana ovde, od 2018. Mislim, ovo da ovako neko radi kao Tanja i Ana, posle se i ona priključila, bez ikakvog materijalnog nadoknade.
Ja sam se bavila košarkom profesionalno od 11. godine svog života do 32. Tako da ono što je moje iskustvo mene naučilo je da sam se ja i sve moje kolege i u 32. vraćali tim nekim osnovama i motorici. Dakle, uvek radimo formu šuta, vidjet ćete, sa jednom rukom i kad smo profesionalci i kada igramo košarku za klubove, evropske klubove, dođemo na trening i radimo formu šuta, čistu motoriku, ruke, takođe dribling, najosnovniji u mestu, pa je to isti slučaj. Zaista tvrdim da je svo znanje koje košarkaši i košarkašice imaju iz svog košarkaškog iskustva u potpunosti prenosivo i na ljude sa posebnim potrebama. Radim sa Tanjom i sarađujem u okviru udruženja Moj red zadnjih godinu dana. Trudim se maksimalno da doprinesem nekim svojim znanjem i iskustvom. Upravo košarka je taj deo kojim se ovde pre svega bavimo, da pomognemo ljudima sa posebnim potrebama, da upoznaju košarku, da vide neki naš specifičan rad i da time njima doprinesemo nekom boljem i kvalitetnijem životu. Ja sam se uvek nekako susretala kroz srednju fizioterapeutsku, onda i visoku, i kroz DIF, naravno. Cijela ta želja je od uvek u meni. Želja da pomognem i da nekako razumem različitost. Tako da u tom nekom trenutku potpuno sam slučajno naišla na Tanju, čiji je pristup zaista fantastičan, ne školski, zaista neki pristup koji rasterećuje i daje jednu drugu dimenziju, pre svega njihovom svetu, našem sagledavanju. I ljudi sa posebnim potrebama su toliko fantastični, mi ih ne viđamo toliko, tako da mi je bilo fantastično da mi u ovom okruženju imamo priliku da ih vidimo, da radimo sa njima, da ih sagledamo u nekom širem spektru i samim tim našim znanjem i iskustvom damo njima neku šansu da rade drugačije, što i jeste Tanjin pristup. To me je najviše privuklo, gde koliko god da sam ja žela da doprinesem današnje institucije, žela sam da radim razne stvari, zato što mi je to spoj fizioterapeutskog dela, s obzirom na njihove dijagnoze i taj metodički, motorički pristup. Svakako razni obrasci nametnuti upravo okruženjem institucijama, ali ovo je bio neki pristup koji je baš to bio nenametljiv i mene privukao, tako da sam ovde shodno svom znanju da nekako dam priliku i svoj doprinos, da. Imamo i dečake i devojčice i žene i muškarce. Dakle, najmlađi član ima 13 godina, najstariji igrač ima oko 40, da sad ne ulazimo. I oni stvarno fantastično funkcionišu. To je možda jedna specifičnost ako pričamo o nekim razlikama između neke takmičarske košarke i ovog trenutno rada, gde oni zaista možda imaju neki svoj red kako funkcionišu tako dobro zajedno neko koji ima 13 godina i neko koji ima 45. Sa većim brojem termina i dobijamo i mogućnost da onda napravimo i selekcije. Pa tako da imamo ljude koji već od formiranja udruženja od 2019. godine treniraju redovno, a imamo i neke ljude koji su nam se priključili evo od septembra. I onda se tu dešava taj, pa bi bilo fantastično da, i to nam je naravno i cilj, da zaista napredujemo
kao i svaki drugi košarkaški klub, gde imamo i selekcije školu košarke za ljude koji tek počinju i selekcije do, mislim, takmičarskih, jel, koji su već uigrani i poznaju pravila igre. Dorotea, reci mi, da li ti se dopada ovde na treninzima i zašto dolaziš? Zato što volim da treniram. Tako je. A da li je druženje sa ovim ljudima ovde tebi od značaja? Da. Značajno ti? Značajno je. Da li ovde još sa nekim se družiš van treninga? Družim se. Sa kim? Sa drugarima se družim. Odlično. Da li ti se dopada trener? Tanja. Dopadam se trener Tanja. Dobro. I da li si zadovoljna i srećna kada treba da pođeš na trener? Zadovoljna sam, srećna sam. Ovo što se tiče, što vodi Tanja Ličina, to je zaista, što bi moje dete reklo, jedna prava vila. Zato što ona je stvarno pronašla način da sa svakim detetom radi na neki poseban, specifičan način i da da ono najbolje, svako dete da da najbolje ono od sebe. Da li primećujete nekakav napredak kod nje? O, da. Ne znam koliko dugo je ovde, ali da li primećujete? Da, ona je ovde nekih godinu i po dana i pošto je dijagnoza autizam, znači to su osobe koje gde je levo, gde je desno, lopta ovamo, ona tamo, mislim, ono, dok se okrene, stvarno je u početku to delovalo onako kao neki slon u staklarskoj radnji, moram tako reći. Ali sada već vidim zaista veliki napredak, znači ne kapira ona još uvek skroz ta pravila, ali tu je gde je lopta, znači ubacuje bolje u koš, bolje je motorika. I stvarno moram reći da je sve zahvaljujući Tanji koja zaista sve ih nekako vuče i to je stvarno neki specifičan pristup treninga. Gde, znači, zaista svakom detetu daje onako šansu i priliku da se iskaže. I ono što sam primetila da je ovde veoma lepa atmosfera u smislu oni su svi nasmejani, raspoloženi, izgleda da čekaju da dođu. Pa naravno, zato što oni su uglavnom, to su već, da kažem, mladi, više nisu deca i ono što je njima potrebno, to im je druženje. I mislim, što inače nema, retko ko od njih ima nekog, da je ono, znate šta, mladi kao da izađe, da se druže, da imaju svoje društvo, to je, mislim, vrlo teško za njih. I onda je ovde, znači, tu su, poznaju su na svom su terenu i zaista su srećni, mislim, i zbog trenera, a i zbog društva. Tanja se profesionalno bavi i slikarstvom. Kao samostalni umetnik, član je Ulusa i Ulupuca. U slobodno vreme drži slikarske radionice za decu sa smetnjama u razvoju, gde njihova mašta i talenat mogu doći do punog izražaja. Studirala sam arhitekturu, a što se tiče crtanja i slikanja od malena, jel? To je nekako bila moja i moje mlađe sestre, ona isto završila arhitekturu. To je bilo nekako naša jedna od glavnih igara. I kroz arhitekturu sam razvila dalje taj crtež rapidografom i nakon završetka studija, a ulaženjem u profesionalnu igračku karijeru, nastavila sam da crtam apstraktnije stvari, znači ne nešto vezano za fakultet, i da slikam u slobodno vreme kada je to bilo moguće preko tih pauza između sezona. I nakon završetka profesionalne košarkaške karijere, onda sam se nekako više posvetila razvoju tog svog pravca koji je već pa tih nekih deseta godina, jel, počeo da prima svoj neki stil i nešto što je
zaista izlazilo iz mene. Tako da sam se tad malo više posvetila i izlaganju svojih radova. I eto, sad sam i u statusu samostalnog umetnika i u članstvu Ulusa i Uluputca i to je neki moj pravac glavni. Ti si i taj segment svog interesovanja ili talenta primenila na ovu decu. Znači ti, između ostalog, radiš i radionice sa njima, slikarske radionice. Zanima me, šta je ono što ti otkriješ? Jer to je jedan od najboljih načina da se deca, naročito deca sa smetnjama u razvoju, izraze. Šta ti primećuješ u tim crtežima i šta prepoznaješ? Jeste, to je zapravo jedna mala grupa zatvorenog tipa, slikarska radionica, gde su oni poput mojih malih protežeja, gde ja imam ulogu mentora i jednom nedeljno se nalazim u mom ateljevu i ja usmeravam zapravo već njihov izgrađeni neki pravac, baš ovo što vi kažete, to su već, ja volim da kažem, mladi slikari, koji su samostalno, pre nego što sam ih ja upoznala, već imali svoj neki stil. Naprimer, jedna slikarka radi stripove koji su fantastični, potpuno iz svoje glave, apsolutno, eto, ima sve i perspektivu i okreće glavu i zoom in i zoom out i svašta nešto. Onda imamo slikara koji fantastično radi realističan crtež u potpunosti, znači to precrtavanje onoga što jeste. Onda imamo dvoje koji su više apstraktno nastrojeni i njihova fascinacija se ogleda u samoj boji i tome kako poslaguju boje i kako oni zapravo vide svet oko sebe. Jako je zanimljivo kada im, na primjer, zadam štampanog zmaja, na primjer, ili jelena, ili na koji način oni interpretiraju, zaista je fascinantno i prelepo. Ono na čemu radimo u radionici je da taj njihov crtež pretvorimo u sliku. Dakle, rad sa četkicom je glavni fokus. Dvoje radi sa uljem, u tehnici ulja na platnu, a dvoje akrilom. Tako da, eto, to je ono kako ja mogu da im pomognem da na neki način nadograde taj svoj već talenat i ono što imaju u sebi. I ono što mi je stvarno fascinantno i što se možda nekako najviše za mene vidi možda više u tim slikarskim radionicama nego na košarkaškim trenizima je ta njihova doslednost njihovom stilu. Mi slikari moramo da se borimo za to da ostanemo dosledni našem potpisu, našem stilu, da ne odskačemo. A njima to zaista nije problem, čak šta više. Često me kao ne, čekaj malo, ja sam ovo sad namerila i molim te kao nemoj da me ometaš. Tako da zaista se vidi, evo već 4 godine, vidi se potpuno isti potpis, isti stil, nema odstupanja. Čuli smo kakve rezultate postiže ovo sportsko udruženje trenizima koji se održavaju jedanput nedeljno. Za njihov bolji i veći napredak bilo bi značajno omogućiti im više ovakvih sportskih aktivnosti. Puno hvala RTS-u što nam pomaže u našim aktivnostima. Hvala. I Bogdanu i Bogdanoviću. Ajde, Tanji! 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 Ajde, Tan